Svake godine, 31. januara, obeležava se Nacionalni dan bez duvanskog dima, kako bi se podigla svest o razornim zdravstvenim, društvenim i ekonomskim posledicama pušenja. Rak pluća u Srbiji svakoga dana odnese 13 života. 90% obolelih su pušači. Rak pluća drugi je najčešći oblik kancera u svetu, a među 10 zemalja sa najvećim brojem obolelih je i naša zemlja. Poslednji podaci pokazuju da smo prvi po smrtnosti od karcinoma pluća, a po broju obolelih smo na trećem mestu. Uprkos ovim brojkama i bolnim statistikama, pokazuje se da broj pušača u Srbiji raste i da su pušači sve mlađi. Zašto je trnovit put odvikavanja od cigareta? Zbog čega ove brojke i upozoravajuće poruke sa paklica cigareta uopšte kod nas ne izazivaju strah? Šta je to još potrebno za život bez duvanskog dima? I kada će biti uveden obavezni skrining pluća? Moje gošće ovoga jutra, doktorka Milica Kontić-Jovanović, pulmolog Kliničkog centra Srbije i Olja Ćorović iz Udruženja za borbu protiv raka pluća punim plućima. Oni su gosti Uranka. Dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli. Dobro jutro, izvolite. Jao, znate šta, kad dođe taj jedan dan u godini, onda se svi nekako, jel, pitamo šta je to, šta je to sa svima nama, pa se ne plašimo svega ovog što sam rekla. Ne samo onih natpisa na paklicama cigara, nego se pušači generalno, očigledno, ne plaše potencijalne bolesti zbog onoga što rade. Kako je to moguće? Da, to je stvarno dobro pitanje. Mislim da se potajno svi pušači u dubini duše plašaju. To je najviše karcinoma pluća. Ali razlog zašto broj pušača nikako se ne smanjuje u Srbiji, naprotiv, povećava se. Ja samim tim broj obolelih od karcinoma pluća. Očigledno da mere protiv pušenja nisu dovoljno snažne ili da se nedovoljno snažno sprovode. A zašto treba, šta je to, mislim, ja znam da niste psiholog, da ste pulmolog, ali šta je to što treba jednom pušaču naglasiti i šta je to, zašto treba mene neko da kazni, da me opominje država, a nije mi dovoljno sve ono što mi kažete vi lekari i na što me upozoravate da bih prestala da pušim. Evo, mislim, ja to sebi ne mogu da objasnim. Ne razumem uopšte, jer ja sam pušač, ja to ne krijem. I ne plašim se, nekako kao da do mene ne dopiru sve te poruke i uvek razmišljam, pa neće valjda mene. Mislim, nisam ja valjda... Da, to svi razmišljaju, svi misle neće valjda mene. Ali ono što mogu da kažem na tu temu, to je da ljudi kada obole od karcinoma pluća, tada praktično svi uspiju da prestanu da puše. Tako da, očigledno, nije dovoljna zdravstvena prosvećenost ili informisanost. Jer u trenutku kada bolest dođe, ljudi smognu i snage i da prestanu i shvate koliko je razorno pušenje po zdravlje. Da. Pa kako biste vi mene sad odgovorili da ja prestanem da pušim? Time da, recimo, 10% pušača obole od karcinoma pluća, da 20% pušača obole od hronične opstruktivne bolesti pluća. A to su samo plućne bolesti koje pominjem i to najčešće. Brojni drugi maligniteti takođe nastaju kao posledica pušenja, možda se o tome dovoljno i ne razmišlja i ne zna, a to je karcinom grla, jednjaka, pankreasa, mokrećne bešike, pa i bubrega. Dakle, to su sve maligniteti koji nastaju između ostalo kao posledica pušenja, a već da ne pričamo o kardiovaskularnim bolestima. Dakle, puno rizika ima i svi koji puše zaista moraju da budu svesni toga šta može da im se desi. Da, moraju da budu svesni da su zavisnici. To je pod broj jedan, ili tako? Dakle, pušenje je ozbiljna zavisnost. Jako je teško ostaviti cigarete. Svako ko kaže da je to lako, taj ne govori istinu. Ali kada imate neki viši cilj, evo vi ste pomenuli recimo kada se, ne daj Bože, razbolite, ali ja znam koliko je lako ostaviti cigarete kada ostanete u drugom stanju, recimo. Motivacija. Da, motivacija je velika i ja recimo nisam imala problem oba puta da ostavim cigarete u danu kad sam saznala da sam u drugom stanju, ali isto tako sam im se i vraćala. I razgovarajući sa ljudima koji su pušači,
nekako mi se čini da u Srbiji se kao pušač ne osjećate ni na koji način odbačenim od društva, od sistema, od potencijalnih izlazaka i tako dalje. Međutim, kako izađete iz Srbije, kročite u Evropsku uniju, shvatite da ste kao građanin ne trećeg reda, nego 17. reda, da vi cigarete ne možete da konzumirate maltene nigde osim u svoja četiri zida. Šta statistika u Evropi, stranim zapadnim zemljama pokazuje? Da, to je odlično pitanje koje će mnogo toga da kaže našim gledalcima. Dakle, procenat pušača u našoj zemlji je blizu 40% odraslog stanovništva. Toliko? Toliko. Taj procenat je u Sjedinjenim Američkim Državama bio negde 60. godina prošlog veka, a danas je 14%. Kako se tamo smanjio procenat pušača, a to je dakle tri puta, tako se smanjuje i stopa smrtnosti od karcinoma pluća, zapravo broj obolelih od karcinoma pluća u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, iz godine u godinu kod njih pada broj obolelih od karcinoma pluća, a kod nas i dalje raste. I to je stvarno strašno, poražavajuće, opasno i mislim da je vrlo bitno da o tome govorimo i nekako da se podiže svest o tim rizicima. Ali postoje manje štetne cigarete ovo sada što se sve pojavilo na tržištu? Da, da. Je li to lakše nekako, kad kažem lakše, je li lakše ljudi prelaze recimo na te elektronske cigarete, kako god se one zvale, da ih ne reklamiramo u nadi da će to biti neki prelazni period do potpunog prestanka. Da, elektronske cigarete definitivno nisu sredstvo za odvikavanje od pušenja. Iz razloga što i u njima ima nikotina, nikotin je taj koji izaziva zavisnost, tako zavisnost je potpuno ista. Ja bih čak rekla nešto drugo, da su one možda i sredstvo za navikavanje na pušenje, jer vi znate da sada među mladima su dosta popularne elektronske cigarete i da mnogi od njih nikada nisu pušili klasične cigarete, a počinju da pušu elektronske cigarete. Čak nemaju ni nameru da puše klasične cigarete, nego im je ovo, ovo je sada postalo moderno i baš se priča, cele prošle nedelje je to bila jedna od tema, šta je to što u stvari mladi konzumiraju pored tih žvaka. Tad su, bila je priča o narkoticima, ali da. Je bila priča o tom čuvenom vejpu, kako se već zove, što je neka vrsta elektronske cigarete koja jedna ima nikotin, druga nema nikotin i tako dalje. Dakle, je li samo nikotin taj koji stvara zavisnost? Sigurno i navika. I sigurno i navika pušenja, a pritom, i to isto je važno da pomenem, da postoje brojne toksične pa i kancerogene materije u elektronskim cigaretama. Njih činjenica ima daleko manje nego u klasičnim cigaretama, čak 4 puta manje neke studije su pokazale, ali s obzirom, ako imamo u vidu da u klasičnim cigaretama imate preko 50 kancerogena, onda kancerogenih materija, onda i 4 puta manje i da i dalje nije bezopasno po zdravlje. Tako da su rizične po zdravlje, a izazivaju zavisnost. Olja, dakle, vi ste, vi i ja se znamo godinama. Da. Da, i pričamo na istu temu. Znam da ste bili pušač, isto tako znam da ste uspešno cigarete ostavili. Kada ste prestali? Ajde da nam ispričate vašu priču. Prvi put kada sam prestala da pušim, to je bilo onako, svekar i svekrva su vršili pritisak na supruga i mene. Kada umremo, ko će decu da nam čuva? Zbog cigareta. Zbog cigareta. I onda sam u jednom momentu odlučila da prestanem da pušim. Imala sam pomoć. Išla sam na neke seanse za odvikavanje od pušenja. Grupne seanse ili kako to je? Da, grupne seanse. Alen Carr iz eBay. Mislim, nije reklama, ali prosto meni je u tom momentu pomoglo, jer sam ja želela da prestanem da pušim. Suprug je otišao meni za ljubav i nije imao nameru da prestane da puši i to njemu nije pomoglo. Ja nisam pušila nekih 7 godina i kad su se pojavile elektronske cigarete, upravo sam ih kupila njemu da pokuša da se odvikne od pušenja, on nije hteo da ih pogleda i to se tako vuklo po kući. I ja sam malo pomalo krenula sa elektronskim cigaretama i onda sam se ponovo vratila na klasične cigarete. Kad sam zapalila prvu cigaretu, otišla sam na kiosk i kupila... To je bilo to. To je bilo to. To je bilo to, da. I čak ta prva cigareta, kada prestanete da pušite, pa kad se vraćate, ta prva cigareta, razmišljate, bar sam ja tako, pa što ja pušim kad je ovo stvarno bez veze? Da, a već druga. A već druga, to je to, da. I posle kada se Branko razboleo, prosto on je morao da prestane da puši, prestala sam i ja da mu budem podrška. A Branko je dobio?
Branko je dobio karcinom pluća i morao je da prestane da puši. Tada je prestao da puši bez ičega. Ja sam opet imala podršku. On nije hteo ni žvake, ni ziban, ni bilo šta. Znači, u žargonu nasuvo je prestao da puši. I to je ono što kažem, zašto moramo da sačekamo dijagnozu, da prestanemo da pušimo kada prosto... Vaš suprug je i preminuo od karcinoma pluća, bio je dugogodišnji pušač, to je nešto uz posao i stres na poslu koji je imao. To je verovatno bio neki... I vi u stvari u momentu kada saznajete, a vi me ispravite da li je to moment, kada saznajete da vam je suprug oboleo, vi u stvari počinjete i aktivno da utičete na druge ljude i da nekako apelujete na njihovu svest da je duvan štetan. Da. Da, tada sam se uključila kada je Branko počeo da se leči. On je imao sreću da je dobio imunoterapiju iz studije. Tada još uvek nije bilo na teret fonda i onda sam se negde uključila u udruženje. Prvo i preventiva da se prestane da se puši, a onda i da se te terapije stave na teret fonda. Prosto, znači, mi smo imali sreću, ajde da pomognemo drugim ljudima. I koliko ste ljudi uspeli da odgovorite od cigareta? Ne znam vas, ne. Ali ovako, sad ću ja kao prosvetni radnik da probam da, znači, sad u ovom momentu, ono što su meni svekar i svekrva govorili, sad ja kažem vama, mislite na vašu decu. U smislu da deca ne slušaju ono što mi pričamo, nego gledaju ono što mi radimo. Tako je. Tako da, kažem, ako ne zbog sebe, onda zbog vaše dece koja prosto se ugledaju na vas sad, već ne, ali kada budu u nekim godinama, mada i godine se spuštaju, radimo u osnovnoj školi, 6., 7., 8. razred, već su tu razne vrste elektronskih cigareta sa raznim okusima. 6., 7. 6., 7., 8. da. Evo, od neki dan imam informaciju da nam i šestaci puše te elektronske cigarete. Ja sam bila šokirana kada sam čula, kupuju na kioscima valjda one jednokratne štali koje košta 800 dinara. To nije malo novca, to nije 200 dinara da ne pitate dete gde ste ih potrošili. 800 dinara je ipak neki novac koji moraš da imaš, a da niko nije iskontrolisao na šta je potrošen. Pomenuli ste u jednom momentu ziban. To je lek, ja se sećam pre jedno, pa možda ima i jedno 15-20 godina kada smo prvi put u Srbiji čuli za taj lek, posle 2000-ih, to je, ako se ne varam, antidepresiv. Stvarno ne znam, znači znam da su ga ljudi masovno koristili, u apoteci se kupovao i znam da su ga ljudi bez recepta da su ga ljudi koristili. I danas, jel on... To je lek, zašto sam ga pomenula, tada se pričalo da je to antidepresiv koji je tokom studija pokazao da ljudi u stvari se odvikavaju, odnosno prestaju da puše konzumiranjem tog leka. Koliko sve metoda postoji danas u našoj zemlji koje su dostupne svakome ko želi da prestane da puši, a da ih vi znate? Dakle, da li su to lekovi, da li su to knjige, da li... Ljudima treba pomoć, nije to lako. Ostavite cigarete, razbolećete se. Da, to su i knjige, to je i pomoć neke seanse, to je i zvanična pomoć pri određenim zdravstvenim ustanovama. Tako da ima načina da... Da se ostave cigarete. Evo, doktorka, koji su to načini? Dakle, evo, dođe neko kod vas i kaže, evo, sve ću da uradim, samo da prestanem da pušim. Da, prvo bez da utičete na snagu volje. Znači, neko ko dođe i kaže želim da prestanem da pušim, on je već na pola puta. Ali mu je potrebna pomoć. Da, da. Prvo da kažem, ja se bavim lečenjem karcinoma pluća, ne odvikavanjem od pušenja, ali i lekari to i ne rade kod nas. Međutim, mi imamo službu na klinici za pulmologiju koja se bavi odvikavanjem od pušenja i ohrabrujemo zaista i naše pacijente, i ambulantne, i hospitalne, a naravno i uopšte populaciju, da samo sa uputom iz doma zdravlja dođe na kliniku za pulmologiju i obrati se u tu službu gde zaista postoji, da kažem, ozbiljen pristup ovom problemu. Dobro, znači to hoću da vas pitam. Postoje službe i lekari koje se time danas bave. A kada vas pitaju oni... okoreli pušači, kako ste vi dokazali vezu između karcinoma pluća i cigareta? Da, ono što se zna, to je da 90% pacijenata koji su oboleli od karcinoma pluća jesu pušači.
I zaista nekada pušači kažu, pa evo ja poznajem nekoga ko je nepušač i obole od karcinoma pluća. Jeste, svi poznajem. Da, da. Ima i toga. I pitamo se kako su ti ljudi dobili karcinom pluća. To, naravno, ne može ništa sa sigurnošću da se kaže, ali ono što se zna da ti pacijenti koji su nepušači, oboljeli su od karcinoma pluća, najčešće imaju određene mutacije, mi kažemo driver mutacije u određenim genima, i onda se oni leče tim inovativnim terapijskim pristupima koji zaista omogućavaju značajno bolju prognozu i preživljavanje, jer je mehanizam nastanka bolesti kod njih potpuno drugačiji u odnosu na ovaj, da kažemo, pušač. Kako se danas rak pluća leči u Srbiji? To je jedan od kancera za koji ljudi kažu samo da nije taj rak pluća. Jeste, najsmrtonosniji karcinom uopšte je karcinom pluća. Dakle, najviše ljudi koji umre od maligne bolesti umre od karcinoma pluća, ali tu ima zaista nekih jako dobrih novosti, mogu da kažem pravih revolucionarnih otkrića. Olja je pomenula imunoterapiju, a uz imunoterapiju tu je i ciljena, odnosno molekularna terapija. To su inovativni terapijski pristupi, potpuno drugačiji od onih koji su ranije bili, da kažem, isključivo i jedini koji su postojali, to je hemoterapija i zračna terapija, koja je, da kažem, davala skromne rezultate u lečenju, a imala puno neželjenih dejstava. I pacijenti su nekako često i odbijali i bili nekako, više su se plašili malte ne terapija nego bolesti. Ove nove terapije omogućile su značajno duže preživljavanje, dakle to je ono što je najvažnije u onkologiji, i značajno manje neželjenih dejstava. Kada kažemo terapija, onda pre terapije bi trebalo u stvari da se uvednu ti neki obavezni skrinizi, da bi se bolest ustanovila na vreme u nekoj najranijoj fazi. Bilo je više pokušaja za uvođenje obaveznog skrininga raka pluća, ali nekako nije bio odziv veliki. Zašto je taj karcinom tako podmukao, tako opasan, tako teško? Teško ga je otkriti u toj ranoj fazi i zašto ljudi ne razumeju da bi trebalo da se odazivaju na te skrininge? Da. Jedan od problema je što u trenutku kad karcinom pluća da prve simptome, bolest je već u odmakloj fazi. Dakle, u više... A koji su to prvi simptomi? To je isto jedan od problema. Dakle, simptomi su kašalj koji se pogoršava, koji duže traje, koji ne prestaje na primjenu antibiotika, febrilno stanje koje također traje, neki bolovi u grudima, iskašljavanje sukrvice ili krvi, gubitak apetita, gubitak telesne težine. Šta je recimo problem sa kašljem? Od karcinoma pluća najviše oboljevaju pušače. Oni su navikli da kašljaju i da iskašljavaju. Vrlo često i vrlo dugo taj kašalj koji se umeđu vremenu malo i pogoršao i duže traje i upornije i dalje pripisuju pušenju. Navikli ste na taj kašalj. Da, i sa tim kašljem živite. Pacijenti nekako... Ne bi smeli da kažemo da su oni krivi jer se kasno javljaju. Mislim da nema gore stvari koje lekar može pacijentu da kaže od one šta ste do sada čekali. Pacijenti uvek kažu pa ja da sam znao da sam bolestan, ja bi se javio ranije. Naravno da nisu znali. Naravno da nisu znali i zato je screening jako važan. A šta znači duži kašalj? Koliko to kašalj, evo recimo mi smo sada u periodu kada vladaju virusi, grip i tako dalje, kašlje svako drugi, jel? I šta znači kašalj u dužem vremenskom periodu? Je li to duže od dve nedelje, duže od mesec dana? Duže od mesec dana, ali naravno ne znači sad da svi koji nas gledaju koji kašlju mesec dana, ne treba da se plaše da imaju karcinom pluća, jer postoji druge stvari kao što je hronična obstruktivna bolest pluća, astma i tako dalje, razne alergije mogu da izazovu taj dugotrajni kašalj. To je samo znak da treba da se jave lekaru, da se proveri šta je u pitanju, ali definitivno jeste neki signal. Sve u svemu, nadam se da ćemo shvatiti da prvo treba da idemo kod lekara na vreme, odnosno da će prvo treba da shvatimo da treba da ostavimo cigarete. Da, prevencija najvažnija. Svi koji su pušači. Ja samo hoću za kraj da nam Olja objasnite, dakle, sa njim nema distance je naziv kampanje. Čime se kampanja bavi? I kako ove godine, taj 31. januar, ćete osvetliti u javnosti? Pa, još uvek smo na čekanju par dana, ja se nadam, i ove godine bi trebao sva kampanja da bude usmerena na screening. Očekujemo zvaničan početak screeninga u najbližem vremenskom periodu. To je besplatni screening koji će biti omogućen? Omogućen na klinici za pulmologiju za pacijente koji su rizična grupa 50+, pušači, gde će biti pozvani. Naravno,
kada zvanično. Kako izgleda taj pregled? Možda je to bolje pitanje za vas. Bolje. Mi ćemo biti medijska podrška da pozivamo pacijente da se odazovu, jer džabe screening ako nema zainteresovanih. Naravno, dakle, je li to neki komplikovan pregled? To je niskodozni skener grudna koša jednom godišnje, koji treba da obave sve visokorizične populacije. To su pušači stariji od 50 godina koji imaju više od 30 godina pušačkog staža, mi kažemo 30 paklo godina. 30 godina pušačkog staža, da. Uf, to... Da. Ali, mislim, kratko traje, to nije dugo. Kratko traje snimanje, da. Snimanje traje kratko i doza zračenja je niska, što je isto vrlo važno. Nije bolno, što je isto važno da se kaže. Dakle, vrlo je konforno. Hvala vam mnogo, nadam se da ćete istrajati u svojoj borbi koju vodite zarad svih nas i hvala vam što ste došli i što smo razgovarali o cigaretama. 31. januar, to je svetski dan borbe protiv duvanskog dima.